Stvarno, ne znam gde više. Deca se drogiraju po ulici, niko živi, školama ne prenosi pare, ubismo se jureći za specijalnu školu na Vidovdan dan škole, opština je prebacila dinar od 2008. godine. Ne mogu ljudi da naprave priredbu za decu, metenu u razvoju. I nemamo para, koga mi lažemo i šta mi radimo uopšte u ovom gradu. Farbamo fasade, nemam ništa protiv, treba da se uredi grad. Valjda je prioritetno da niko ne bude gladan u ovom gradu, pa onda ajde da radimo sve ostalo. Svakoga dana, evo oni su svedoci, jutros je bio čovjek, ne radi on, ne radi sin, ne radi snaha, ne radi žena, 2 penzionera imaju, 6 u kući, niko živi ne radi, isterali iz spoda, nemaju dinar prihoda i ne mogu nigde da nađu sebi posao, bar jedno od njih, da ne umru ljudi od glada. Jedva smo na jedvite jade isterali da otkažu grejanje i tamo neki komunali, jer ne mogu ljudi da plaćaju, bar su toliko pošteni da otkažu jer ne mogu da plaćaju. Sad moramo mi da dođemo do tog stadijuma, da dozvolimo da se ljudi sami dignu, a ne možemo sednemo, razgovaramo i da popravimo što može da se popravi. Niko ne kaže da mi treba imamo plate 300.000 dinara. I daj da budu pristojni, i daj da se poštuju propisi. Smo već potpisali te kolektivne ugovore. Neka se poštuju, brate. Ovo stvarno više nema smisla. Upišu se ljudi u sportskom centru, mlate se po Crnom Vrhu, peru kapiju grada, kopaju po stadionima. Niti im ko kaže zašta, za koju platu, ne dobiju rešenja, desilo se, čovjek se povredio tamo. Neće niko da mu da povrednu listu. A zašto mi to moramo da tolerišemo? Ili će biti sve onako kako je rekao zakonodavac i kako kažu propisi, ćemo Boga mi da se obračunamo drugačije. A izgleda da je došlo do vreme da moramo drugačije da razgovaramo. Da li treba da zadovoljimo nečiju sujetu, da po svaku cenu se slika na stazi na Crnom Vrhu, a da ubijemo 50 ljudi iz sportskog centra? Još malo će ih terati da idu pešice, nema više para za gorivo, sad se sami snalaze. Ljude teraju svojim kolima da idu tamo. Stvarno je prevršilo svaku meru. I onda kažu, vi se stalno nešto bunite i tražite. Ma ne tražimo ništa, samo ono što smo napisali da se poštuje. Ništa preko toga. Ama baš ništa, mene ne interesuje. Verujem ni njih, da nečije mesto zauzmem u opštini, da se bavim politikom, stvarno me ne interesuje. I ovde sam došao slučajno, i ovo mi je mnogo. Ali kad sam tu, hoću da radim to pošteno. Bar ja mislim da je tako pošteno, ne znam, nek cene drugi. Ako im ne valja, neka je promeni. Kažem, ne možemo ljudi više da isteramo ništa. Znači, nema normalne konverzacije. S ljudima provodimo ovo što. Evo šrif tu, isto. Imali smo sastanak, svi zaposleni. Mesecima ne možemo da dođemo do predsednika, da sednemo da razgovaramo. Isto ljudima, narušena masa, primaju zaradu koliko primaju, dogovorili smo se da i oni dobiju 10%. U sportskom centru zaradu obračunaju kao i ljudima u opštini, neće da prihvate neki drugi način, pokušamo da ispravimo, ide teško. Za obdanište da vam ne pričam. Pokušavali smo više puta, ne samo da povećamo platu, nego i da uskladimo koeficijente sa zakonom o osnovama obrazovanja, osnovnim obrazovanjem. Pokušavali smo da ispravimo neke stvari, pokušavali da kolektivni ugovor rastegnemo ovako i onako, da bi odgovaralo i opšte. Non stop nema pa. Čekajte ako neko nabije 20 tona, 50 tona cementa ovde u ovaj amfiteatar. Kome treba taj amfiteatar? Da ga jedemo sutra kad nemate plate. Šta znači amfiteatar ljudima iz Čripa? Pa će im donositi sutra neke prihode? Ja mislim da neće. Ili oni misle prave hipodrom pa će tamo da trče građani opštine Bor, zanimajte se i pasite travu po stadionu. Neverovatno. Ja prvi neću da budem budala i da me neko vrti oko malo prsta, ne znam za vas. Evo, kaže, predložili smo vam ono, ostaje da se vi na vašim odborima dogovorite, donesete odgovarajuće odluke, ja se nadam da i vi imate muku malo veću nego mi, jer vi trpite sve ovo o čemu sam ja govorio. I ne možete da dobijete ono što vam pripada.